hoću da kažem da je tehnička škola dobar primer da nalazi sredstava i van opšte svog budžeta za realizaciju svojih projekata. To je urađeno i u prethodnom periodu kada je izvođena nova prostorija za škole, obezbedjena preko projekta za energetsku efikasnost, stolarija za čitavu školu i ovaj projekat koji je finansiran u okviru prekogranične saradnje je takođe primer dobre prakse. Postupno, najpre, mi svi govorimo o obnovljivim izvorima energije na teritoriji Srbije, svi govorimo da je energetika, poljoprivreda i infrastruktura šansa za ovu zemlju. Evo, škola se na najbolji način uključila u to. Izgradila je jednu malu centralu, sunce, solarnu centralu, 4,5 kW, koji će značajno rasteretiti budžet škole što se tiče potrošnje struje, ali to može se kaže da je isporedno. Glavno je da su oni uzeli novac od Evropske unije za ovo, da će učestvovati u drugim projektima, da će edukovati decu kako se racionalno troše obnovljivi izvori energije i što će vratno biti podloga za otvaranje nekih novih odeljenja, nekih novih profila koji će u budućnosti se ozbiljnije baviti ne samo proizvodnjom solarnih panela, nego instalacijom opreme za obnovljivi izvori energije uopšte. Ukupna vrednost projekta preko granične saradnje je 98.000 eura, nekde oko 30.000 eura je namenjeno školi u Pirotu, tehničkoj školi, a ostali deo novca partneru u Čiprotinu. Dakle, tehnička škola je vrlo dobar primer kako mogu da se nađu novci za realizaciju određenih projekata i van opštinskog budžeta na raznim konkursima, između ostalog i na konkursu preko granične saradnje. Mi učestvujemo u obnavljanju škola svake godine po prioritetima koje postavljamo zajedno sa direktorima škole. Ako uzmemo koliko mi para finansiramo škole iz druge potrebe, to je blizu 100 miliona dinara na nivou osnovnih škola, ukupno sa srednjim školama oko 200 miliona dinara. Naravno, ovo je rasterećenje za lokalni budžet,